Oko 170 meštana Bele Palanke korisnici su usluge pomoć u kući, među njima i meštani sela, pred praznike i paketi pomoći od lokalne samouprave. Uvek dobrodošlo. Malo imam suprug penziju, jedno desetine iljare. Znači ova pomoć, ali i to što ih svake nedelje obilaze angažovani u gerontoslužbi. To potvrđuju i korisnici iz gradskog područja, ali i Kosmovca i Vete. Meni njeno društvo mnogo znači, dođe pa se tako malo ispričam, neku, eto tako nekada se i pošalimo. Pomovno izmelen pritisak i tako, i dobro je. Dobro. Njih je ovih dana sa geronto domaćicama i predstavnicima Centra za socijalni rad obišao i predsednik opštine Bela Palanka Goran Miljković. Posetio je i korisnike u Sincu, Miranovačkoj kuli i Telovcu. Ja sam obišao onih 15-16 najugroženih, odnosno ljudi koji imaju ili primanje ispod republičkog proseka ili koji nemaju uopšte nikakva, nikakva primanja i uručili smo ove pakete, Ostale, ostalim korisnicima uručili se pakete od strane gerenta domaćica, odnosno udruženja te deom. Život na selu nije lak, penzija onima koji je imaju često nije dovoljna. Imao neku penziju, ja sam u Vesnu radeo i čuvam krave dve malo ovce. Živimo nekako, ne. ne je toliko najbolje, ne ni toliko loše. Uslugom pomoć u kući obuhvaćeno je i desetoro dece iz Bele Palanke sa intelektualnim teškoćama i telesnim invaliditetom. Ovo uslugo u Beloj Palanci realizuje se poslednjih osam godina. Za pomoć u kući u 2022. godini iz budžeta opštine 23 miliona dinara. Od januara bit će nekih novina, odnosno vratit ćemo uslugu O, pored obilaska gerenta domaćica i obilaska jednog lekara, specijalista i doktora, vidjet ćemo kako ćemo to da uradimo. Videli smo da ima problema u pojedinim selima gde da seoske a, zdravstvene ambulante ne funkcionišu, već ćemo sutra imati sastanak sa direktorom Doma zdravlja Ventislavom Rangelom da vidimo kakvi su njihovi planovi, objekti su u lošem stanju, da uradimo neke brze predmere, da to osposobimo i već da od januara meseca ponovo stavimo funkciju rad tih seoskih ambulanti, znači od strane primarne zdravstvene zaštite da lekari iz doma zdravlja jednom nedeljno ili dva puta mesečno budu dežurni. Najugroženije Miljković će obići i u prvim danima naredne godine, pre Božića, najavljuje i dalja ulaganja u uređenje puteva ka selima. U 2022. kaže radovi u Sincu, Vrandolu i Kosmovcu.